Ćao, Konstrakta! Želimo samo da te pozdravimo i da ti poželimo srećan put. I naravno želimo ti svu sreću u takmičenju u Torinu, ali imamo strava pesmu, tako da uopšte ne brinemo, ali da se lepo zabaviš. I očekujemo pobedu, ali ono, bez pritiska. Ljubimo te! A umetnica mora biti zdrava. Aha, biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava. Biti zdrava.